Lep pozdrav iz jugoistočne Srbije, vi gledate još jednu epizodu iz serijala Hashtag obiđi Srbiju sa Jovanom. Javljamo se iz sela Senokos, to se nalazi u opštini Dimitrovgrad, a gde smo se zaputili? Zaputili smo se da vidimo vodopad Senokos ili ti skok. Postoje ova dva imena, ne znam zašto jedno i drugo, ali nije ni bitno, idemo da vidimo taj vodopad koji ima dva imena. Ajmo! Na oko 500 metra od sela Senokos smo ostavili svoj sada već štrokav i uprašnjiven auto i nastavljamo pešaka ka jednom od vodopada Stare planine, vodopadu Senokos. Ako smo raspoložni i ako postoje dobro obeležene staze, nastavit ćemo i dalje ka ostalim vodopadima. Ima ih još 3 na toj reci. Znači, ukupno 4 sa Senokosom. Idemo! Krećemo se već otprilike pola sata, pravili smo nekoliko pauze. Naravno da je najveća vrućina, tipa pola jedan je, jer mi nismo navikli da ustanemo oko normalne ljudi ranije i da idemo do hladovina. Mi volimo da idemo kad je najteže. Ono što imam da kažem podom ovog puta koji vodi ka vodopadu, jeste da je korektan i da ako imate terensko vozilo, neko malo višlje, možete verovatno celim putem da idete do prvog vodopada, bar za ostali ne znam, ali je skroz ok i mi smo mogli da idemo kolima, ali mi volimo da idemo pešaka, Ivan naročito, i zato smo rešili da šetamo romantično u pola jedan. Jel' tako, Ivane? Tako je. Ajmo. Ja sam mali planinar i živim u bašti. To je za paradajz, nema veze. Odvojili smo se sa glavnog puta i idemo po neku putinku. Postoji putokaz pored puta. Međutim, po ovaj puteljak čini mi se da niko nije prolazio u skorije vreme. Tako da, vodite red i hodajte oprezno, toplo je, svašta ima po šumu. Živuljke razne, videli smo jednu, ali se uplašila ona od nas. To je ono što ja pričam. Da se one više plaše od ljudi, a da ljudi ne treba da se plaše od njih, jer je ovo njihova kuća, njihovo stanište, a mi smo tu samo gosti i treba da se ponašamo kao gosti. Piše da ima 1 km od glavnog puta do vodopada, mi smo prešli već 300 metra možda, vidjet ćemo otprilike koliko ima, to će Ivan da vam kaže, zato što je on specijalista za dužinu, visinu, dubinu i sve ostalo. Tako je.
kakvi planinari, ljudi moji. Vaše oči nisu videle ovakvi planinari, ja mogu da potpišem. Ono što mi se sviđa jeste da se u dolini čuje vodenička reka i to mi se mnogo sviđa jer je znak da na vodopad Skokić ima voda i to ne malo, bar se tako nadam, jer kad smo pošli nismo baš znali koliko će vodu zateknemo na taj vodopad, tako da smo i dalje u neizvesnost. I da čekam da vidim ima li voda toliko puno! Dalje ne možemo. Kakva prepreka, Ivane, moramo da se vratimo. Vraćaj se. Vraćajte se! Ne idite planinari ovuda. Proći se ne može. Ajde, potrudi se, Ivane. Bravo! Wow, prošli smo! Ne, vraćaj se, gotovo. Da li ćeš uspeti? Ne. Ajde, još malo nogicu, još malo, još malo, još malo. Bravo! Vlogovi kako već su rekli da ovaj vodopad spada u manje atraktivne vodopade Stare planine, đubre. Svako ko je pisao to je đubre za to što ovaj vodopad uopšte nije manje atraktivan od ostalih vodopada koji sam videla. Prelep je, ja sam oduševljena. Thank you.
mislim da me napao vodopad. Onda sam padnula i sve sam se namokrila. I samo imam rezervnu majicu. Ostala sam bukvalno u donji veš, ali to nećete da vidite. E, tamo na stenu suši mi se sve. I mnogo mi je drago što nema ljudi na ovaj vodopad, jer ne bih mogla da sedim ovako razgaćena. Ljudi moji, kako je ovo nezaboravno iskustvo, vi nemate pojma. Suva sam, to što možda vidite, to je delimično suva, onako je, nije strašno, ali smo se zadržali na ovom vodopadu duže nego da smo planirali i zato nećemo ići i na ostale vodopade, jer previše dugo sedimo ovde i počeo već da pada mrak, to je u šumu. Nadam se da ste uživali u ovom vodopadu, ja sigurno jesam, ja sam oduševljena, ej! Iako me je napalo, iako me je namokrio sve, ne smeta mi, ne ljutim se, Senokos mi je topić, možda mi je jedan i od najobiljenijih vodopada, sigurno da spada u prva tri, znači, možete da odete i iza, i kao neka zavesa je, znači, ja sam prezdoljna. Ako ste vi prezdovoljni i ako se niste subscribe-ovali, ovdje za subscribe ili zapratite YouTube kanal Jovana Jović i uživajte zajedno sa nama u našim avanturama, plus vi se da moram okrijete. Iz fotelju gledate, iz stoličku, iz krevet. Aj, čao, braćo i sestre!